Došlo je vrijeme da počnemo sa sadnjom bašte. Prošle godine smo imali vertikalnu baštu koja je bila poprilično mala, tako da smo odlučili da ove godine napravimo veliku baštu u zadnjem delu našeg dvorišta. Danas smo u Lidlu naišli na veliku ponudu stvari za baštu, a Sakiju se posebno dopao ovaj električni kultivator sa kojim je prvo usitnio zemlju, a zatim je grablicama odvojio koru. Po prvi put smo uzeli plastenik, a bilo su nam potrebne i semena, kao i posude za klijanje. Odlučili smo se da danas posadimo kelerabu i rotkvice, a u narednih nekoliko dana ćemo posaditi i drugo povrće. Da li i vi sadite baštu? Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.